Dobar dan, dragi moji gledalci. Evo nas u trećoj emisiji Vizionarsko vreme. I time evo i na sinu na Vrdniku, da malo uživamo i opušteno damo prognoze za sve zodičke znakove. Za početak objasnit ćemo, na nebu imamo još uvek jednu interesantnu konjukciju Venere u Devici, Merkura i Sunca, smena će doći posle 15. septembra. Deću planeti inteligencije govore preću zodijački znak Vage, a time naravno i Sunce koje prelazi 23. septembra, a time ćemo imati planetu Venere, planetu ljubavi i male srećne i srećne okolnosti povodom svih zodijačkih 12 znakova. Da uvedemo prvo ovu jednu temu koja je jako bitna. Mars u znaku Device će praviti kvadraturu tokom septembra meseca, gde moramo da vodimo računa na respirativne organe, na bronhije, na saobraćaj. Opet moram da apelujem, ukoliko se namenimo prema Čačku, ukoliko se namenimo prema Užicu, namenimo se prema Grčkoj ili eventualno prema Makedoniji ili eventualno prema Hrvatskoj, opet te destinacije će imati turbulencije kao i sama, da kažemo, naša Ibarska magistrala i sam grad Beograd. Što znači da naredni predstojeći period će biti dosta udesa i ne samo kod nas, takođe i u Makedoniji, a takođe i u drugim destinacijama, što Lančani, što Vakvi, pa period, moram da kažem, da je za saobraćaj grozan. Isto je tako ružan period za digestivni trakt, ukoliko imate problema sa crevima, znači sada su virusi ovako aktivni, koji će se u drugoj polovini septembra dosta aktivirati. Pa, moram da kažem da masa zodijačkih znakova će morati da vodi računa i na grlo, pa čak i na samu ishranu. A to ćemo nagovestiti koji znaci baš bi trebali da povedu računa. I govorit ćemo o Veneri koja je sada u trenutnom, da kažemo, padu, jer Venera nije tu mesto znaku Device. I tako da će se mnogi znakovi u drugoj polovini posle 14. septembra rasteretiti i zemljani, i vatreni, i vazdušni znaci. Što je jako važno i jako bitno, i planeta Merkur Device, koja je sad u poziciji sa Neptunom u znaku Riba, pa je malo komunikacija može biti, da kažemo, od prevelike analize da negde i preterate, što se to ne preporučuje, a negde da i budete u kontradiktornosti, ili u nečemu što će napraviti jedan kvadrat s Jupiterom, pa su to i suicidne ideje koje mogu pasti na pamet i tako dalje. To je jedan period koji moramo da nagovestimo anksioznosti u pitanju, psihogene bolesti koje će ovaj period naglašavati, situacije zbog mladog meseca koji drugi put imamo retroaktivnosti u znaku Device i koji moramo bukvalno da ispratimo do samog kraja septembra meseca. Ajme sad ovako u kratkim crtama ćemo za zodijački znak Ovna. Ovna mi, dragi moji, 15. septembra 23. 28. su vam veoma uspešni datumi. Kad su poslovi u pitanju i što god da započete, urodit će, verujte mi, plodom. Takođe, mnogi ovnovi u tom preseku, da kažemo, samog Merkura u znaku sedme kuće, kada bude prešlo znaku partnerskih odnosa, u znaku i emotivnog života, slobodni ovnovi će moći konačno da računaju na neku ozbiljniju vezu, poznanstvo neko na nekom javnom mestu ili tako slično tome što se kaže, što će to pokrenuti. I Venera, ja ovim moram da sad u nekih par sekundi objasnim da Venera u znaku Vage uvek daje malu sreću. Što znači Venera u znaku Vage uvek donosi malu sreću i poklone i pažnju, pa i ljubav i zaljubljivanje i da stane neko na ludi kamen. Što znači ova Venera u Devici, moram da priznam, s Marsom u konjukcija koja će biti i eventualno da kažemo u kvadraturi s Jupiterom, ukazuje ova sada dešavanja koje možete i propratiti na portalima raznim i u vestima, suicide, ubistva, masovna hapšenja i, da kažemo, saobraćajke Lančane, koje će biti i kod nas i svetu i svuda obuhvatiti taj jedan lanac.
takođe i pojačana, da kažemo, pojačane napetosti, svađu, tuče i povreda koje će biti u narednom periodu. Što se tiče obnova, uspešan period je posle u drugoj polovini septembra i moram da priznam da će mnogi obnovi koji su slobodni stati na ludi kamen. Obnovi koji su u braku, stabilizacija. I mnogima slede čak i veliki nebrani uspesi, samo što morate da naviknete na ovog Urana u znaku bika, koji ću govoriti u sledećoj emisiji, zato što još uvek ne može masa obnova da se navikne na Urana u bika, koji je dosta spreniji, kome tu nije mesto, jer je ipak 7,5 godina boravio Uran u znaku ovna, koji daje brzinu, jednu, da kažemo, akcionarsku energiju, a ovaj bik je malo, da kažemo, sporeniji, pa traži mnogo više takta od zodijačkog znaka ovna. Dragi moji bikovi, inače, za vas odličan period je 17. i 14. Znači, da počnemo ovako od reda. 8. 14. i 17. septembar, koji će vam doneti neki čudan poziv, neka čudna dešavanja koja će vas posao, da kažemo, iznenaditi. Uran je u vašem znaku bika. Pričat ćemo dosta na tu temu šta će sve Uran u znaku bika doneti samom zodijačkom znaku bika i zapravo da li je to Uranu mesto i kako će biku biti u narednom periodu. Što se septembra tiče prve polovine, bikovi mogu da očekuju jedan, da kažem, jedno opuštanje, jedan hedonizam, jedno uživanje, druženje i da prosto odjednom dobijete neki poziv za posao, čak i poklone. Čak neki bikovi bi sad u ovom nekom narednom periodu mogli da igraju i neku nagradu, što ćete nešto možda i dobiti, što će vas fascinirati i oduševiti. Što se tiče bikova mladih, koji sada planiraju da konkretno daju ispiti da nešto polože, uspeh je evidentiran čak i do kraja godine, tu nema sumnje. Što se tiče slobodnih bikova koji sada su usamljeni, koji teže da upoznaju nešto konkretno, ozbiljnije, to će biti u drugoj polovini septembra meseca, kada mnogi bikovi će ući u jednu ozbiljnu i temeljnu vezu. Što se tiče zdravlja, ja moram da nagovestim, mnogi bikovi koji su na nekoj terapiji duže, znači bilo što da koristite u terapiji, sada će vam ovaj malo period vas iritirati u debici, ako je to trigon s vašim suncem. Tako i zato morate obratiti pažnju. I u saobraćaju moram da nagovestim bikovi, bez obzira na ovaj trigon koji je servirana tacna zemljenim znakovima debici, jarcu, biku, to ne znači da ta servirana tacna ume da bude dobra, što znači da morate da opet vodite računa da vam neko vreme ne prođe, da vam se neka prilika pojavi, da vi to odbacite. Šta god vam se ponudi, ja ne bih preporučila da išta u ovom narednom periodu odbijete. Jel, onda je tamo negde druga polovina oktobra, kad uđe Merkur, znaju Škorpije, napri sa Uranom, koji se sada nalazi u vašem znaku kvadraturu, ja ne bih preporučila, nego sve sada što se prihvata i sve sada što se ponudi, prihvatite i sa srećom neke. Što se zdravlja tiče, hronične bolestice samo mogu imati problema, može samo biti konkretno zapaljenje, zapaljenski procesi grla i na vid da kontrolišete. Dragi blizanci, evo vam od 5. septembra, 11. i 22. koji su jako ključni datumi. Evo vam uspeha i naglog poleta. Bez obzira na trenutnu nervozu stelijuma koji je u zemljanu znaku, vi ste ipak vazdušni znak Merkur, ovo je sad zemljani znak koji vam upravo može stvoriti nervozu i napetost i sve ono što na neki način daje i nesanice, ali sve ponude koje sad imate kad uđe Venera u vazdušni znak Vage i samo Sunce, blizanci će pokrenuti, da ćete možda čak i vama koji duguje, ako vam neko čak i duguje novac u nekom retroaktivnom periodu, možete čak i očekivati poziv za povrat i da se negde ponedete novim poslovima i širenje, da kažemo, preko vazdušnih i vatrenih znakova.
Također, mnogi gledanci sada koji su napeti, moram da priznam da je ta neka napetost u oscilaciji koja će biti jako naglašana. To je zbog Jupitera koji je u strelcu i vama je to pozicija. Da ti partnerski neki odnosi mogu biti toplo-hladno, što može da ukazuje da su se neki blizanci već i razvili, da se hoće razvesti ili rasturiti ili svađati u porodici, da su u porodici konstantne rasprave ili nesuglasice. No, naravno, Jupiter je krenuo direktnim hodom i kada je krenuo čak i Saturn u Jarcu direktnim hodom od 18. septembra, ta sva neka energija koja je bila aktivna će splasnuti i doći će do jako boljih rezultata. Mnogi će blizanci naglo sad imati neke uspehe neočekivane i putovanje i ponude za mnogo uspeha i mnogo sreće. Što se tiče, moram da kažem, nagoveštene su ovde zbog samih aspekata urinalne infekcije, morate da pazite, na disajne puteve. Isto tako morate da pripazite na sinuse, jer to je napadnuto u ovom periodu. Dragi moji rakovi, vi sada koji očekujete i uspeh i novac i možda se gotovo da očekujete sve dobro u ovom, da kažemo, devičanskom periodu. I mnogi rakovi sada će širiti poslove, promeniti mesto boravka sredine i mnogi rakovi će uspeti pod ovim direktnim Jupiterom koji sada je pošao konačno i počeo da nas rasterećuje unazad šestomesečnog problema. Isto tako, mnogi rakovi imaju 8., 12. i 22. septembar veoma uspešan, gde ćete tada da se nešto jako prijatno iznenadite. Isto tako, mnogi rakovi povodom, da kažemo, koji su sami, što se braka, rakovi koji su u brakovima, mogu da kažem da je to mirno, nema tu nikakvih problema, niti može Saturn u znaku Jarca i Pluton, koji već duže traje tu, da napravi malo ponekad nervozu, neku napetost. Ali dobro, to pravi svima nama, tako da u principu nije ništa, da kažemo, alarmantno. Sa druge strane, aspekata planetarni, pa da se to može da napravi neki problem, ne može. Južni čvor je tu i severni u vašem znaku, koji vas ipak i štiti bez obzira na okolnosti koje se mogu desiti. Sve će da bude u vašu korist srećne okolnosti. Rakovi slobodni mogu da očekuju nešto zbiljnije tek malo kasnije. Za sada moram da kažem, možda samo da upoznate interesantnu osobu, ali ništa konkretno što bi vas, da kažemo, oteralo na ludi kamen. Za lavove počinjemo prognozu. Zbog samog stelijuma u drugoj kući i za mnoge lavove do, hajde kažemo, do 15. septembra, moram da kažem da su lavovi sada čak i nervozni i povučeni. Izvinjamo se, više zbog novca, ili da vam potražuju novac u kućani, ili da prosto vam manjka novac, jer Mars je tu i hrana kad je u pitanju. Što znači, morate da vodite računa kad nešto jedete, grlo je napadnuto, disajni putevi su vam napadnuti, da ne bi došlo do, ne daj Bože, upadanje kroz dušnik ili nešto što bi vas poremetilo. Tako da lavovi 23. septembra imaju jako uspešan i sam kraj, da kažemo, septembra, što znači da period sunca zodijačkog znaka Vage i sam ti Merkur, sama inteligencija komunikacije i sama Venera će vas pokrenuti i po pitanju posla i po pitanju, da kažemo, i zdravlja i mnogo, mnogo bolja situacija i komunikacija sa ukućanima, decom, vašim partnerom, a slobodni lavovi gotovo mogu da računaju na ulazak u jednu ozbiljniju vezu i stabilnost koja može zaista da im garantuje tokom iduće godine i mnogo ozbiljniju situaciju. Ali moram da nagovestim da ću nagovestiti da Uran u znaku Bika smeta Vodoliju, Lavu i Škorpiju. Čak i ljudima koji imaju nešto u Lavu, da li planeta Mars ili Merkur, ne moraju biti ta tri zodijačka znaka. To ćemo tokom narednih emisija objašnjavati.
zašto će ponekad biti zablokirane energije ukočane, kako vodoli, kako lavu, kako škorpije, tako da ćete tu biti takođe isto malo temenije obavešteniji na tom polju, da bi ipak i znali zašto je to narednih 6 godina takvih u nekim smenama i promenama. I što se tiče zdravlja, ništa konkretno nije napadnuto sem hroničnim bolesnicima. Oscilacije mogu biti, ajde kažemo, na hipertenziji i krvnom pritisku. I vodite računa u saobraćaju. Drage devojke, ovaj stelium je vama dosta pomogao iz dva navrata, da kažemo, mlad mesec se pokrenuo po pitanju posla, boljeg raspoloženja, pa čak i pomoć nekih novih ljudi, kruga i tako dalje. Čak i ukoliko vam neko duguje novac i vi što dugujete, moći ćete da u nekom predstojećem periodu pod Venerom u znaku vage vaše prirodne druge kuće, pa i Merkure vaše inteligencije koji se smjenjuje na, da kažemo, mjesec dana, jedino kad imamo retrogrednost, tako da devica prva i blizanac osete promjene povodom i komunikacije i, da kažemo, i samog načina života, i zato devica planeta sada je sve u vašem znaku. Što nekim devicama ovaj period je težak i sad device tu srednjih godina ili starije, sad su malo i napetije i nervoznije, i ja vam savjetujem da do 22. septembra mirujete ili dolazi još bolji period za vas. Jupiter u znaku Strelca pravi kvadrat, da se razumemo, sve do novembra. I to je za devicu oscilacije dok ne uđe Jupiter u vašu prirodnu petu kuću Jarca. Što se devica tiče koje su slobodne, mogu gotovo očekivati ulazak u neku tajnu vezu ili da obnovite nešto čak iz prošlosti. A device koje su u braku, stabilizacija je zato što je period ipak sada nagoveštaj na stabilne odnose i na bolju komunikaciju. Što se zodijačkog znaka vage tiče, vaga je jako ključan i bitan datum 17., 23. i 30. To dobro zabeležite i zapamtite. Vage su sada neke napete, depresivne, zato što je 12. kuća je aktivna po Marsu, po Veneri i po samoj komunikaciji Merkure, tako da sada može da se neko oglasi da vam je neprijatelj ili da dobijete neke ružne SMS poruke, čak i da u kući imate brigu o jednom roditelju. Što je to sad za vagu, ovako malo da kažem, jedan je peti period do 15. septembra, dok ne krene smena Merkura i Venere u vaš znak, koja teži ka harmoniji, koja će dobru harmoničnu energiju napraviti sa Jupiterom u znaku Strelca. I mnogi zodijačke znakovi će imati konačno jedno rasterećenje, jednu bolju energiju. Ni koji su usamljeni, koji su depresivni i sami, koji sada se izgubili, da kažemo, i volju za bilo čim. Period naredni je odličan kada uđe Venera, zapamtite u vagi s Jupiterom i sekstil. To što Saturnom će praviti kvadraturu, to što ništa nije strašno. I sa Uranom, da kažemo, i u harmoniji, u biku, što ukazuje na jedan beričet vagama, putovanja, edukovanost, obrazovanje, rad sa inostranstvom, stranim kulturama, drugim kulturama i mnogo izbivanja kod zodijačkog znaka vage. Vage bi samo trebalo da obrate pažnju na kičmu i da obrate pažnju, eventualno sada umor, da se ne izložite sad, barem ne do 15. nekim naporima ili nekim raspravama koje će prosto proći pored vas i na to nemojte, ignorišete to. Što se Škorpije tiče, ovo je odličan period za Škorpije. 5. 13. zapamtite i 31. septembar. Škorpije će uploviti u nove poslove, u putovanja, u hedonizam, uživaće, jer ovo je period koji vas, onako da kažemo, i pokreće. Jer mnoge Škorpije sada teže ka nešto, nekim novim istraživanjem i mnoge mogu čak i dobiti neku vrstu i dara i vidovitosti i nekog isteljenja, čak i nešto. Jel, i opet u 12. i drugoj kući on uvek daje neki veći novac, tako da Škorpije u nekom periodu kada uđe
Venera u znaku Vage. I Merkur pa posle Sunce i period koji ide vaš Merkura u znaku, da kažemo, škorpijonskom. Merkur kada je oštar u toj komunikaciji, ali to ćemo pričati nekom drugom prilikom. Ovo je odličan period za poduhvate i za slobodne škorpije koje planiraju, da kažemo, da uđu u stabilizaciju emotivnu konačno. Evo vama neke srodne duše sa krajem septembra meseca ove godine. Takođe, moram da kažem, škorpije samo treba da vode računa na digestivan trakt. To je jedino sada što morate da pazite i šta jedete u restoranima, bilo gde, čisto i zbog same, da ne bude hladan, sok, nešto zbog prehlade grla. Dragi moji srećevi, Jupiter jeste u vašem znaku, činjenično je stanje, ali u kvadratu je sa Neptunom, Saturn vam se kreće drugom kućom, pa su problemi sa financijama, pa su problemi što je Jupiter kvadrat Neptun. Sve što se započeli, jalovilo se i to je tako trebalo. Mislim, nažalost, planete su takve i trebalo je tako da se na neki način i dešava. Saturn kad godi kroz drugo polje, on uvek koči novac, koči sredstva i ne samo to, to je i problem i sa, da kažemo, metabolizmom i sa ishranom. Mnogi su se nagojili, mnogi su naglo pa smršali, mnogi će morati na dijete, mnogi zodečki znaci. Također, Jupiter u znaku srca je dao veliku trudoglavost, bandoglavost u nekim momentima i zato se sada sve onako tako impulsivno i ponašamo i sve ono što je negde mana strelca, a vrline su putovanja, dobrota i što se kaže sve ono što strelac voli jedno uživanje. Tako da ovaj period sada do 23. dok ne uđe sunce zodijacki znak Vage koji vama odgovore, vama je to sekstil, napravit će Venera sekstil s vašim Jupiterom, što će ukazati na uspehe i na novac i na prijatne iznenađenja, a do tada će sve ići kao neka vrsta, da kažemo, klackalice. Srećovi, samo treba da obrate pažnju u ovom periodu na saobraćaju, sve ostalo, hronični bolesnici, jedino oni moraju da vode računa da pijete uredno vašu terapiju. A srećovi koji su u braku, stabilizacija, koji su sami, moram da kažem, ništa posebno neće biti u ovom narednom periodu. Poznanstva da, druženje da, ali konkretno tek malo kasnije. Prelazimo na zodijacki znak Jarca. Dragi moji jačevi, 8. 15. 25. su vam ključni dani u septembru mesecu. Tako da ovo vama je idealan period za putovanje, za druženje, za novac i prijatne iznenađenja. Čak mnogi jačevi bi trebali da igraju lutriju. Ja sam to više puta i pisala na tu temu. I poznak jarac, zato što je naglašeno da šta god igrate kladionicu, lutriju, bilo šta, možete dobiti velike pare koje vas mogu jako ovako prijatno iznenaditi. Također, ja mogu da kažem, mnogi jačevi će uzeti ili da, hajde ovako pojasnim, mnogima će krenuti posao u drugoj polovini septembra mnogo bolje. Imaćete možda problema malo s administracijom, papirologijom, jurnjevom, promjenom boraka i sredine, ali ćete sve nekako to uklopiti i sa rodinom, i sa porodicom, i sa vama. I jedino što trebate da povedete računa na, ajde da kažemo, kosti kad su u pitanju, zglobovi i povedite računa, ajde da budemo jasni, na psihološko stanje, makar u prvi par dana sada dok je ovaj stelium u devici, iako vam je to trigon, opet će zasmetati u nekim momentima i prehlade. Slobodni jačevi mogu da računaju gotovo na veze iz prošlosti, mi slobodno na neku novu vezu i uđite u to, nemojte oklevati. Što se tiče jačeva koji su u braku, mogu očekivati malo disharmoničnu situaciju, ali ništa strašno. Srećno, jačevi. Što se vodolija tiče i, ajde da kažemo, samog tipa Urana koji je u znaku bika, pričat ćemo na tu temu u nekim drugim emisijama. Vodolijama je ključan 14., 15. i 16. Zašto su ta tri dana ključna i lančana? Vodolija će tada mnoge stvari
u ovoj prvom, ajde kažemo, prva polovina septembra, započinjeti tek da druga polovina septembra, kad uđe Venera u znak Vage, vam vraća elan, lepotu, putovanja i pokreću prirodnu devetu kuću, jer osma kuća, ova u devici, mnogim vodolijama nije sada, da kažemo, naklonjeno. Pa još uvek je to neko nadiranje moći, nadmoći i sposobnosti, jer Saturn u 12. kući smeta vodoli. Ali kad će to doći u rasterećenje? Kada krene Saturn direktnim hodom 18. septembra. Tako da će mnoge vodolije biti rasterećene i po pitanju sna, koje sad imaju nesanice, koje sad imaju anksioznost, koje se sada trenutno u blokadi finansijskoj. Znači, to sa 4 dana su vam odlična i tada ćete očekivati neke novčane prilibe i mnogo toga što će vam ići u korist. Slobodne vodolije mogu poznavati sada na interesantnim mestima i ući u nešto. Da kažem, u neku avanturu, ne, za sada vodolije slobodne nemaju ništa u tendenciji, za sada planetarno je po pitanju braka, tek naredne godine kada Saturn uđe u znak vodolije. A vodolije koje su u braku, bilo je tu svega i svačega, tako da se sada dolazi do te stabilizacije. Vodolije samo treba da pripaze na alergije i da pripaze na stomak i digestivan trakt tokom ovog narednog perioda i meseca. Drage ribe, vama 15. 23. 27. su veoma ključni datumi i jako uspešni. Tako da mnoge ribe koje su bile jako nervozne s početkom i ove godine i da kažemo do maja, ribe sada dolaze k sebi bukvalno od 15. septembra. Tako da mnoge ribe će uspeti u pitanju posla i širit će prosto tu neku mrežu i novac koji pristiže i prijatne iznenađenja. I moram da kažem da ovaj period samo problem što je Jupiter u znaku strelca pravio sa Neptunom koji se nalazi u vašem znaku kvadrat, pa je moglo doći do nesuglasica, nervoze, napetosti, gubitak novca, novčanika, bilo šta, ili da dugujete i da se vama čak što više duguje. Tako da u nekom narednom periodu ribe, čim uđe Venera, u znaku Vage koji će vama doneti i jednu harmoniju u kući i harmoniju vašoj prvoj duši, u vašoj unutar vašeg tijela, vi uspevate i dolazite do jednog odličnog rezultata, a time će se tako pomerati i Mars koji će polako ući tokom kraja meseca u znak, da kažemo, Vage. I time se pomere i Merkur planeta u znak Vage. Sad je u devici, pa možete malo na peti biti ili da dva puta prvo nešto pročitate, pa onda odgovorite. Ali to je sve prolazno karaktera i nije ništa, da kažemo, zabrinjavajuće. Što se slobodnih riba tiče, gotovo da imate već šanse da uđete u neku ozbiljniju vezu tokom kraja septembra meseca. Interesantno poznanstvo. A ribe koje su u braku imaju totalno će se vratiti u jednu harmoniju koje su izašle iz totalne ravnoteže. Tako da, dragi moji zodijački svi znakovi, ne brinite, dolazi bolje vreme, optimista sam za sve vas. Dragi moji gledalci, prelazimo na moju vizionarsku prognozu povodom vremena koje ćete imati sada, da kažemo, u kadru. I treće oko koje se pisalo s krajem, da kažemo, 2018. godine i koje je već bio na kioscima prognoze za 2019. godinu. Gde nimalo nisam ništa mogla lepo da napišem, pa hajde da kažemo da retroaktivne ove destinacije kao Amerika koja će i severni deo južni imati nebrane probleme, offshore ide i da pričamo o zemljotresima retroaktivnim koji će se ponovo ponoviti. Znači, mi opet imamo tu jednu te istu turbulenciju, da kažemo da jedan poduhvat moj vizionarski gotovo to vreme tame od 2014. pa i ova godina kako je opširnije napisana, nije ništa dobro. Tako da i sam taj kraj godine nas i čeka u tom nekom, da kažemo, kontinuitetu.
Izrael i, da kažemo, proste germanske zemlje. Pa ću ja da kažem, ovo jesen će biti totalno turbulentno, pogotovo taj 15. i 25. septembra, ovako su ključni datumi i negativni datumi. I tako da ćemo pratiti, pratit ćete i sami na portalima, u vestima i nemojte vas ništa da vas iznenadi. Ova sva dešavanja koje vidite, već koja su bila i sa krajem, da kažemo, godine, i koje su bile tokom prisutne i ovo leto, i koje su, nastavlja se septembar, oktobar, novembar, decembar, znači mi ulazimo čak i jednu jako tešku zimu, o tome ćemo pričati u sledećoj emisiji, opširnije. I za sada da kažem da negde moram da bacim apel na saobraćaj i na to dejstvo alkohola ili na lančane sudare koji će dalje biti prisutni. Isto tako moram da kažem da je godina obeležena raznim pošastima. Zašto? Zato što gotovo ste mogli da primetite od samog kraja i samog početka 2019. godine. Imamo i dosta i požara, i zemljotresa, i poplava, i nepogoda, da se posle odražavali. Imali smo i 4-godišnja doba. Podrazumeva se da ćemo to imati i u narednom periodu od kraja septembra, oktobra, novembra i decembra meseca ove 2019. godine. Što se tiče takođe i političara i naših i vodećih, i tu će biti turbulencije, moram da kažem, tako da je godina, onaj ko je pročitao, mogu već da se razuveri do današnjeg datuma, ali opet moram da kažem da nikada nisam mogla biti optimista. I kada bi se celu geografiju stavili ovde, skoro svako mesto će imati razne turbulencije. Pričamo o Kanadi, recimo, oktobar, mesec, novembar, znači germanske zemlje, Nemačka, Austrija, Švajcarska također će imati ponovo problema, gde pričamo o samoj Crnoj Gori koja će imati ponovo zemljotrese retroaktivne i koja će imati bujice. I da kažemo, sama ta primorja kao i Hrvatska i da kažemo dalje destinacije, da sad ne govorimo o Tunisu, nema ni potrebe za tim, kada to bude bilo ja ću to naglasiti. Imaćemo dosta turbulencija i na mestima koje ste pročitali i da sad ne nabrajamo sve, praktično godina je puna pošastima što požara, što zemljotresa, uragana, bujica i nepredvidivih situacija i šokantnih. Isto tako što sam i pisala i ranije, mnogi neće zapevati, mnogi neće zaigrati, smatrala sam na i glumu, pa i na pevanje samo. Nažalost, imali smo u niz godina pojavanje velikana i u glumcima i u pevačima, kako ovde kod nas u Srbiji, tako i u svetu. I imat ćemo i u ovom narednom periodu takođe isto ta dešavanja. Pa kao i u ovom sportu, što će biti dosta neviranja, gde mi imamo neka prevelika iščekivanja, ali nisu baš iščekivanja da budu prevelika ni sada u septembru mesecu. Što se tiče samog tog dela političkog, da kažemo, i ova dešavanja koja su u kontinuitetu od ove godine, pa i do kraja ove godine, bit će tu mnogo i turbulencija, mnogo i neprijatnosti. Ali ovaj period je sada, da kažemo, su pune ruke posla kad je MUP u pitanju zbog samih i krađa, i tuča, i lomova, i povrede koje će biti u kontinuitetu. Tako da moram da kažem, za destinacije kao Japan, kao Kina, kao Severna Koreja, kao Kanada, pa od Aeroflorida i deo opšteno Amerike, kada sve vratimo retroaktivno, znači nagledat ćete se svega i svačega i raznih šokova i šokantnih stvari. Isto tako i naša zemlja, Srbija, koja ima konstantno Čačak, Mladenovac, Niš, da kažemo Arilje, Požega, Kraljevo, i konstantno u kontinuitetu moraju da očekuju čak i ovu jesen jako lošu, pa i ovu zimu do kraja decembra jako teško i sam ulazak u 2020. godinu, gde se to ponavlja i da će tu biti opet vanredna situacija i kada bude bio sneg u pitanju i kad su kiše i kad su neka ta, upravo ta dešavanja. I sami krovovi ljudskih duša nad glavom, mnogi krovovi plivaju i nestaju, tako da nema tu potrebe za nekom panikom. Jednostavno, nebo je takvo, vreme nepogoda je tako, prirodnih katastrofa.
A ide, kažemo, čak i u samom delu gde ne možemo to izbeći, ali apelovaću u septembar, oktobar mesec u ovoj godini saobraćaj koji se namenite prema Zlatiboru, prema Čačku. I vi koji se namenite prema Grčkoj i prema Makedoniji, obratite pažnju i tu će biti dosta stvarno ružnih scena. I prema Turskoj, kada budete obraćali pažnju, i Turska će isto doživjeti u više navrata retroaktivno imala problema koje će imati i dalje. Tako da, ja sam uvek tu da negde upozorim, jer uvek ili imate tamo neke vaše drage prijatelje ili decu ili rođake ili gledate da idete tamo, znači da ipak obratite pažnju da će te destinacije konstantno imati problem u narednom predstojećem periodu. Također moram da kažem za anksioznost. Ova godina je obeležena time, da kažemo, od depresija, anksioznosti, nemoći i svega toga do one malo blaže ili teže šizofrenije. Što moram da kažem da u nekom narednom, nažalost, periodu koji je pred nama, šta da, mislim, mogu da kažem, suicida će biti dosta, ubistava dosta. Zato nastavite na tome, molim vas da pijete terapiju, da korigujete i kad osetite da nemate snagu za životom i voljom i elanom i energijom i kada ne vidite bolje, ako je kredit u pitanju, bilo kakva vrsta dugovanja ili šta god, znači nemojte sada da uradite ono što je, što kaže, po Bogu nije. U narednoj mojoj emisiji ću dosta opširnije pričati na tu temu i o psihogenim bolestima, kako one nastaju kod mnogih i koje su to posttraume posledica, a isto tako ćemo imati i opširnu emisiju ovako za ozbiljnije kad su u pitanju neka dešavanja koje vas sigurno interesuju po pitanju političara naših vodećih i u Albaniji, šta će se događati u narednom periodu predstojećem koji je pred nama i samo naše Kosovo, da kažemo, u Srbiji. Tako da sve taj metež koji je obeležio ovu 2019. godinu i koji će, Boga mi, obeležiti i tekako 2020. godinu, tek ćemo o tome pričati u narednoj emisiji i u narednim emisijama malo opširnije za sve vas koje vas to zanima, a znam da vas se sve zanima konkretno. Takođe, ovim istim ću upozoriti i srčane bolesnike, pa i mlade ljude, nažalost, koji nisu na nikakvoj terapiji, znači morat ćete da obratite pažnju po pitanju bazena, kupanja, kupališta, će biti tu isto nesrećnih okolnosti, bilo koje vrste, znači ne jela sam, skačem ili bilo šta, znači obratite pažnju jer je period jako, jako težak. Septembar, oktobar mesec, ako konkretno se namenite po pitanju kupanja, plaže, vode ili bilo čega. Isto tako i trovanje hranom, tako da će inspekcije ići kako kod nas, tako i svetu, jer će se mnogo toga dešavati, da kažemo, od virusa malo i opasnijih. I dodaj da kažemo generalno većemo se, to nema šta da iznenadim i da šokira šta god da i kažem i da vidim i mnogo toga čak i ne mogu da kažem u nekim trenucima, ali znam da mi to obavezno postavite na moj Facebook i na moju stranicu. Imaćemo opet upokojavanje u narednom periodu poznatih ličnosti, kako kod nas, tako i u svetu. Imat ćemo dosta nepogode, na to se pripremite, nemojte tu da se plašite, ali to je što je. Vi ste već i navikli na dešavanja koje su u turbulenciji. I također, ono što me svi vi pitate je kada će, koje će generacije izaći iz problema, kojima će konačno dosvane. To sam već pričala u prethodnoj emisiji. Možda ću malo više opašnjavati tokom naredne emisije, ali poslušajte retroaktivno pa ćete to i čuti generacije 60-ih, 70-ih, navedeno je, i generacije 80-ih, neke koje će, Boga mi, morati da vode računa i tekako u ovoj i u narednoj godini, 2020. godini.
Srčno pozdrav od mene i nadam se da vam se dopala ova moja emisija Vizionarsko vreme, Vizionar Tomašić Marina i astrolog. Sve najbolje, prijatno.